Dobar vam dan, dragi naši ljubitelji tradicije i kulture. Danas sa mnom moja draga koleginica, mlađa do duše naravno, Višnja Karaklajić. Višnja, dobro ti nama došla. Hvala, hvala, bolje vas našla, hvala na pozivu. U ovu našu kuhinjicu, jer tu malo krčkamo priče folklorne. Da, dobro, može. Ja volim i da kuvam pored toga, tako da može. Taman mi je fin ambijent. Sljedeći put ćemo nešto ovde organizovati. Neko takmičenje folkloraši kako kuvaju, pošto vole da jedu, tako da sigurno znaju da kuvaju. Koliko njih je do sada razgovaralo sa mnom u ovom podcastu, većina njih su majstori kulinarstva, što muški, što ženski. Je li Andrija... Pa, nisam pitala Andriju. Dobro, dobro, nije loš, moram da kažem. Pa da, dobro, zašto da ne? Pošto su igrači uglavnom hedonisti, oni sigurno da znaju i da kuvaju. Bilo bi glupo da ne znaju. Da, hrana za dušu je igra, a ta duša je potrebna... Mora da se nahrani, tako je. Višnja, ti si solista u ansamblu Kolo? Jes, jesam. Od neke 2000 i možda 2007-2008, slagaću vas... solista, igrač, pevač, ali nekako više pevač, iako je to kod nas nije podeljeno što se tiče sistematizacije, ali prosto ja sam vokalni solista, onako neko, negde nepisano. Sad kad kažeš vokalni solista, setim se ja, Ljilje Tubić Kuzmanović, jednom prilikom ona ovako tebe gleda, bio je neki koncert, tehnička proba, dalje bio Sava centar ili nešto, i ovako gleda, kaže, ma da je okačiš za prste ili kaže da je okreneš na opačke, kaže ona bi isto pevala, kaže ona je neverovatna. To je velika pohvala za mene, pošto je Ljilje inače moj ogroman uzor i veliki učitelj i nekako sam svašta nešto naučila od nje i svašta još nešto pored pevanja i to mi je stvarno velika čast da čujem, mislim, mada znam njeno mišljenje o meni. I imala sam priliku u Mrčevcima, jednom smo, mislim na jednom 100 puta smo pevali i tamo je bila njena familija. Ja sam pevala pesmu Što Morava mutna teče iz tog kraja koju je zapisala Ljiljina majka. I otpevala je prva i tako. I bila je neka njihova tu čuvena sestra Mašinka koja me tako gledala strogo onako. Ona isto bila čuvena pevačica i ja sam onako malo istrepila sad kako ću da prođem njen sud. Iako sad to neka žena sa sela, ali zapravo... To su naši učitelji i ocenjivači na kraju, pravi. I ona me onako pogleda i rekla, dobra si mala. Tako da mi je to značilo, cela ta familija onako umetnički nadarena. A što se pevanja tiče posebno, tako da hvala na komplimentu od Ljilje. Višnja, da li ti se desi da imaš tremu, recimo, pred nastup? Pa nije mi se to dugo desilo. Mislim, desilo mi se ono što pamtim, to je moj prvi... solo nastup sa ansamblom Kolo. To je bio naravno Etnografski muzej, ne znam više ni koje godine, sigurno ima jedno 19 godina. I sećam se, tad sam prvi put vodila pesmu, profesorka Sanja Ranković nas je tad vodila. Prvi put sam vodila pesmu, pre toga sam nastupala, Zlata Marjanović, etnomuzikolog je vodila tada grupu pevača, ali tad kad sam vodila pesmu, sećam da su mi se oduzele obe ruke. I da sam bila u paklu, šta mi se dešava, da ću da se šlogiram sad ili šta je. Šta mi je sad? Bukvalno to mi je bio onako neki osjećaj nenormalan, prvi zapravo nepoznat za mene. To je bila neka onako ozbiljna trema koju sam ja u životu osetila i posle toga ne mogu da kažem da sam imala neke treme. Naravno imam neku vrstu uzbuđenja, imam neko treperenje, imam neku možda... neki stepen odgovornosti više nego i tu neku vrstu koncentracije, nego tremu. Ali baš sad kad smo pomenuli Ljilju, nešto sam trebala da izađem u Sava centar, ona stoji pored mene i ja kažem, jo Bože, kako si ti mogla ovo da radiš ceo život? Kaže ona, Mikćo, od ovoga može da se umre. Ovo ti skraćuje život. I onda me ona terala, pa popi nešto, pa ovo, pa ono. Nisam nikad pribegavala tome, ali u principu neku veću tremu nisam imala, stvarno. Ne mogu da kažem. Možda to i jeste nešto što me teralo ka nekom uspehu, pa prosto nisam imala neke blokade. Imala sam neke, kad se nađem u nečemu što mi nije možda baš blisko, pa onako malo budem na nekom nepoznatom terenu, ali u principu ne neke veće probleme s tim. Upravo si rekla, može da od ovoga da se umre. Da, ovo može da se umre, da. Ali takođe je to i eliksir.
Pa jeste, zato što je to jedna, evo sad pričam iz svog ugla, a verujem da tako većina ljudi koja se time bavi, zato što je to ljubav. I koliko god to je neka pomešana odgovornost i za mene veliki izazov i pre svega i najviše od svega ogromna ljubav. Ja volim da pevam i ta ljubav me, verovatno sam, mislim, tu je postoji određeni talenat i ogroman rad, ali postoji taj neki impuls koji mene uvek terao na još, na još, na još. I skoro sam sa nekim pričao, rekao sam, ja sam nekako toga uvek gladna. I ništa mi nije problem da pevam. I ništa mi nije problem da pevam i kad sam u pratnji, i kad sam ovde, i kad sam onda, i s kim sve nisam pevala. Ali s kim ti je najonako srcu najmilije da zapevaš? Pa najudobnije mi je onako. Onako se tu osjećam kao sa nekako... Kao kod kuće? Pa kao da, ne sam htela da kažem sebi ravnima i njima ravnima, ali bukvalno tako kao kod kuće, to su moje kolašice. Nekako ta grupa pevača... I ako se tu menjaju ljudi, povremeno dolaze i odlaze, ta neka srž tih pevačica uz koje sam se ja nekako i formirala i stasala, to je moja grupa. Ali takođe, sve te tvoje koleginice i kolege su ti druga porodica, ja bih rekla, jer mislim da dosta vremena provodite zajedno, čak možda neki put i više nego u primarnoj porodici. Pa kako da ne, da. Ja sam 20 godina u ansamblu Kolo. I tu smo se venčali, upoznavali, kumili, bratimili svašta nešto, tako da da, to je stvarno moja porodica. Treba se tu onako dosta vremena da se, kad dođeš mlad tamo, da se sabereš, da ti je to stvarno posao. Pa prvo imaš možda malo neki otpor, kao časkom ću ja to, pa onda shvatiš da si zapravo u nečemu što je jako veliko i jako važno. I da imaš jako veliku odgovornost. U tom nekom momentu, sad smo pomenuli, kad sam ja postala solista, ja sam zapravo shvatila šta ja sad sve moram da znam i da budem i da prosto gde se tačno nalazim i s kim sam ja sve stala u red. I to je za mene bila jako velika odgovornost, ali zbog prirode posla, tako je, mi smo jedna velika porodica, ali prava porodica, ona što se i voli i svađa i ne mogu jedni bez drugih i beže jedni od drugih i tako. Ja imam tu sreću da sam nekako generacijski nas je puno. Te 2003. Između 2003. i 2005. je došlo nekih 80-90% sadašnjeg ansambla. I mi smo stvarno rasli zajedno. Ja sam tada recimo imala 24-25 godina, neko je bio mlađi, neko stariji, ali prosto 20 godina da smo proveli zajedno na bilo kom poslu, a kamoli na ovom, prosto... Sjedinite se s ljudima, a naročito što smo zakačili te neke zlatne godine, da kažem, gde smo stvarno daleko više vremena provodili na poslu nego kod kuće. I onda to nekako ti posao postane kuća. To tako se časkom zameni, naročito za nas kojima su i bračni partneri tu, to su veze, to su porodice, to su kumstva i tako dalje, tako da tu više ne postoji razlika između, ne postoji razlika u nekom osjećaju. Ja stalno pričam da je Kolo jedan moj veliki krov nad glavom, tako da ja se stvarno tamo osjećam kao u svojoj kući i nekako prolazim sve što se prolazi u jednoj porodici. Pomenula si zlatno doba, zlatnu generaciju i neko vreme kada ste onako maltene bili nedodirljivi i... Ja mislim da amateri folklorni su vas onako gledali kao nedostupnim i zvezde, one vrhunske zvezde. Ali vi, koliko takođe znam, ste veoma skromni svi. Pa sad sam to htela upravo tako da počne. Mislim, sad tako kad kažeš zlatno dobe i zlatna generacija, meni je zlatna jer je mom životu zlata vredna. Aj sad, ne bih voljela sad da pričam da smo mi zlatna generacija jer verujem da je svaka, da je svako vreme donelo dobru generaciju. Neću da pričam o onim kolašima koji su igrali za vreme Tita, koji su obilazili svet, mislim to njima nema premca. Za mene su, na primjer, to neke zlatne generacije, a verujem da smo i mi nekome bili tako nedodirljivi. Ja lično nisam nešto toga bila svesna u tom trenutku tek. Prvo, mi nismo imali vremena nešto mnogo da mislimo. Em smo bili mnogo mlađi i luđi i jako puno obaveze je bilo, turneja, koncerta i svega onoga što ide pre, a i posle.
Tako da je taj život samo ono mleo i to je bilo sjajno, stvarno, prosto nekako mislim da je to bio neki božji dar. I to, volela bih da se to ponovi nekim sadašnjim generacijama. To prosto, obišli smo skoro sve kontinente. Naravno, nije to bilo lako u tom trenutku. To je bilo, mi kad smo došli iz Japana, ja ne znam koliko meseci mi nismo imali slobodan vikend. To su bila gostovanja, koncerti, Žikine šarenice, televizije. Mislim, to sad ovako verovatno nekome u amaterizmu zvuči, wow, sjajno, divno, želim baš to. Međutim, to uopšte nije tako slatko. Skoro sam čitala jedan tekst i neko je napisao iz tog sveta, nama većina vremena prođe u čekanju zapravo. Čekanju, spremanju. Najkraće se zadržavamo na sceni. Ali dobro, to nije važno, u svakom slučaju to jesu bile zlatne godine i ja se sećam tih nastupa. Ja se sećam jednog nastupa u Bijeljini, ja sam o tome to pričala godinama. Ljudi su bukvalno od početka do kraja stajali. U sportskoj hali je to bilo. Ja sam na sceni onako bila šokirana i pitala šta je, bro, su ovi normalni, bro, mislim, šta se dešava ovo? Pa se čak sećam kako su Čubrilova čekali za autogram, pa se to posle čak i meni kao desilo kad sam tu pevala neke solo pesme, pa da se slikamo, pa nekako bi to tako bilo prolazno. Sad kad se setim, onako, prošla su ta vremena, čini mi se. Naravno, bit će tih vremena još, zaboravilo se. Pa dobro, da. Ali zavređujete da stanete na pijedastal i da... Pa dobro, da, kažem, mi smo stvarno jedna generacija koja je dugo zajedno i to je jedan jako važan faktor za jedan dobar ansambl. Pritom ne mislim samo na igranje i pevanje, to se podrazumeva i od nas očekuje. Mi smo jedan tim koji prosto funkcioniše. Mislim, teško je to da se shvati, naročito iz ugla nekih amatera ili ljudi koji nemaju veze sa tim, da je to posao. I da vi tamo prosto morate da igrate i da pevate i kad vam se to ne radi. Meni su godine trebale da to prevaziđem. Ja sam se potpuno nekim drugim stvarima bavila, iako sam igrala u amaterizmu, ali prosto da sad ti to moraš svaki dan, sama činjenica da moraš i da moraš da imaš tu energiju i da moraš da sam sebi ogledalo budeš dovoljno dobar, da ne pričam svim ostalima koji stoje ispred tebe i da prosto moraš sa tim ljudima sa kojima se držiš, ti viš, ti ne možeš sa tu nešto da... Nekako imaš odgovornost svakog dana u tom timu da budeš super. I to uopšte nije lako. Tako da veliki rad tu stoji, trudi, onda dođe do zlatne generacije. Da. Pa naravno, u svakom poslu postoji i ta druga strana medalje, ali kod vas je, ja mislim, malo drastičnija ta druga strana medalje, ono što se ne vidi. Pa dobro, jeste, da. Mislim, recimo u mojom slučaju ono što je drastično. Ništa tu sad nije nešto drastično, ali recimo ja sam, to bi sad trebalo, mnogi ljudi koji hoće dođu u kolo da znaju, kod mene su sad, na primjer, isplivale neke genetske bolesti u 25. i 26. godini koju što nisam znao da imam. Recimo konkretno ta neka artroza koja se tiče tog okoštavanja koja direktno utiče na taj posao. Pitanje je da li bi se to nešto ikad razvilo kod mene da se nisam time bavila, ali recimo to je kod mene jedna onako da kažem strašna druga strana tog posla što eto imam na primjer to oboljenje i svakakve još povrede i druge stvari, ali to je onako teško prevazići. Onda ja sam imala recimo više nekih pauze isto iz medicinskih razloga koje se tiču steriliteta, nije važno, ali ta vraćanja posle, recimo, pauze od 2 meseca ili od 3, koje se desi 2 ili 3 puta u godini, to je za mene bilo baš teško. I mentalno, i fizičko da ne pričam, i idu godine, i uopšte vratiti se u celu tu mašineriju i tako dalje. Naravno, ima puno tih drugih strana, teških putovanja, teških gostovanja, teških uslova, teških neuslova, umora koji je, mislim, neizbežan u tome, bolova koji su tamo bili najzdraviji i najmlađi, neizbežni. Ovaj posao mora da boli, to je tako. Tako da, jeste, postoji ta druga strana. Ja nešto, ovako kad dođem u neku situaciju da pričam o tome, zaboravim na tu drugu stranu, jer tokom godine i karijere nekako sam u svim tim fazama razvila sam tu neku vrstu zahvalnosti. Zapravo sam jako zahvalna što sam se našla uopšte u tome. Bez obzira na sve teške i mračne strane, ja sam zahvalna
mnogim nekim stvarima, odnosno zahvalna sam poslu u kome sam se našla, prvo hobiju i toj ogromnoj ljubavi, najviše pevanju, znači prosto nekako, možda sam i omatorila, ne znam, ali negde mi sad isplivavaju uglavnom te pozitivne stvari. Reci mi, kako izgledao tvoj prvi radni dan u kolu? Da li se sećaš ulaska u sam? Ja se sećam i šta sam sanjala tu noć. Znači, ja se sećam i toga nekih zvezda ovako milion, to nikad neću da zaboravim. Pa ja sam došla u kolo, nisam baš tačno bila ni sigurna gde dolazi. Mislim, pošto sam ja došla iz Krsmanca, mi smo onako malo tamo bili zatvoren svet za sebe. Nisam, možda sam gledala jedan koncert samo Kolov na Kolarcu utorkom, čuveni utorak, jer su tadašnji neki igrači, Radica Đorđević tadašnja i ne znam koji još bio iz Krsmanca, oni su igrali. I došla sam u kolo, onako malo mi to sve bilo čudno. Tada je bila neka smena šefova, odnosno ljudi koji rade u salu, tih pedagoga za igru, pa je tu bilo onako malo nekog, neke opuštenije atmosfere, nije se radilo. Mislim, nemam ništa značajno da kažem za taj prvi dan, ali se sećam tih prvih radnih dana kad je to krenulo da se vežbe i da se radi, da se vežbe i da se radi. I sad to tako dani, to je ono što sam malo pre rekli, sad ja shvatam da je to moja stvarnost svaki dan. To više nisu utorak i petak u Krsmancu, to više nije da ja baš kao pa mogu da idem, ne mogu, nego je to svaki dan. Ne sjećam se svih detalja, tada je nama šef postao Žika, Vladan Životić, koji je sada, mislim, zamenik umetničkog direktora ili tako nešto. Žika nam je tada bio šef, Miško je bio asistent i Jasna i Ceca. Sad ih je ovako po nadimcima zovem, ali verujem da svi znaju ko su ti ljudi. I to je bilo možda jedan kratak period tako neke tranzicije i brzo smo krenuli da radimo sa tom ekipom. I bilo je tu napornih stvari. Najviše zbog toga što mi smo u Krsmancu, kao što znate, visoki i niski program i jedan isti program se igra ceo život. A ja sam tamo morala, sad ja sam igrala recimo 6-7 koreografija 12 godina u Krsmancu, a ovde sam dnevno morala da odigram toliko, pa opet neke nove, pa opet neke nove. I to konstantno učenje dok ja uopšte nisam ušla u fazon da usvajam sve te stvari, mi je bilo jako teško. Čak sam onako razmišljala, Bože, gde sam došla uopšte? Što mi ovo treba u životu? Šta mi je, jer šta je u stvari bilo? Radojica Kuzmanović je tada bio nama umetnički rukovodilac u Krsmancu i onda je otišao u kolo da bude direktor i pozvao je dosta nas iz Krsmanca i dosta nas tamo i jeste, iz te generacije. A meni je rekao, dođeš malo tamo i pevaš, ništa to za tebe nije, naučiš malo tu da igraš, trebaš mi da pevaš. I ja kažem, pa dobro. U tom trenutku je meni ostalo 6 ispita da završim fakultet, 2 da upišem četvrtu i ja odem tako malo da pevam. I evo me 20 godina posle. Tako da nisam završila fakultet, ali ne mogu da kažem da mi nije zbog toga žal, svega drugog mi nije žal. Jer bila je, idem ja samo do te neke Australije, pa ću ja posle, vraćam se svom putu, naravno. To je jedna magija koja te opije, naročito to vreme, gde je stvarno sve krenulo nekako na gore. Tako da, ne sjećam se baš, kažem ti, prvih dana, ali sjećam se tog ogromnog rada i tog nečeg čega ja uopšte zapravo nisam bila svesna, gde sam došla. Da, dosta se radi u ansamblu Kolo. To izgleda mnogo lepo na sceni kao lagano, ali da bi se stiglo do te lakoće i majstorije na kraju krajeva, mnogo sati, mokrih majica. Da, jeste. Jeste, jeste. Sad, mnogi neki ljudi, moji prijatelji, umiru od smeha kao radite 4 sata dnevno. Mislim, da, to tako zvuči smešno, ali ja bih volila da im priredim ne 7 dana, nego jedno mesec dana tih 4 sata dnevno, ništa više. Naravno, ti ljudi ne računaju naše vreme za vreme turneje, gde smo mi 24 sata na poslu, ne računaju gostovanja, ne računaju koncerte, ne računaju snimanja koje traju do beskraja i tako dalje. Ali najteže je zapravo ta neka fizička sprema koja mora da se održava. Mislim, meni je to najteže. Ja nikad nisam bila neki tip koji nešto voli da vežba, pošto je to sad, to zapravo u vreme nekih mojih početaka nije bila dovoljno razvijena svest o tome. Nekako se igralo na ljubav i na motivaciju. I tek tako je bilo u ansamblu Kolo i u Krsmancu, još to u to neko vreme kad smo mi se bavili tim u mladosti.
kasnije je došlo do tog razvoja svesti koliko ti je zapravo potrebna fizička snaga i ta neka spremnost, verovatno to kako se u sportu razvijalo uopšte u društvu, došlo je nekako i do nas, do mene malo kasnije, ali ja nisam neki tip koji je nešto tu disciplinovan i voli nešto da vežba. Ja volim da igram, ja volim scenu, najviše od svega volim da pevam, ali dobro, šta ću, moram i da igram. Tako da taj neki deo tog fizičkog spremanja i tog konstantnog ponavljanja i tih stvari je zapravo težak. Težak je naročito kad dođeš u te neke godine. Ok, onda tu dolaze neke stvari koje idu iskustvom, neko znanje gde usvajanje novih sadržaja ide lakše, ali opet je teško. Mislim, sama ta činjenica da ti svaki dan moraš i da igraš i da peviš i da za to moraš da nađeš energiju, jer to nije sedenje za kompjuterom da ti je gde nekako možeš i da se okrenuti i kad staneš ljudima, nema ni levo ni desno. Tako da nije lako, ali to je opet jedna stvar koja, mislim, naročito ako si ti odgovorna osoba, ko te pita je lako ili teško, ti moraš da radiš taj posao. Ali postoji ta jedna ljubav jer mi uvek imamo neki cilj. Mislim, mi uvek za nešto vežbamo, za nešto radimo i uvek se ti ciklusi tako kreću, uvek imamo neki koncert, neko snimanje, nešto i to je neka stvar koja prosto vuče. Ponavljam, nije lako zato što ta neka kolotečina, prosto ipak se to nekako svede na te neke stvari, jedno isto igraš i pevaš, ali ko te pita? Ali je srcu drago, sigurno. Jest. Pomenula si da si igrala u Krsmancu, to je Akademsko kulturno-umetničko društvo Branko Krsmanović, a kako si počela? Otkud uopšte ti u folkloru? Ja sam u folkloru, ja sam inače iz Mladenovca. Na folklor sam počela da igram na sekciji u osnovnoj školi, u prvom razredu. Ništa nisam pre toga igrala. A tu sekciju je vodio srećom moj učitelj Branče, koji je inače igrao u Krsmancu svoje vremene i bio je igrač Branka Marković. I eto, ja sam imala tu sreću i mislim, ja sam očigledno imala i neki talenat, s obzirom da sam ja, mislim, očigledno je to i bila neka velika ljubav, jer ja sam stvarno, sećam se toga, ja sam samo o tome pričala kao dete i onda sam igrala folklor normalno sve 4 godine. U toj nekoj 10. godini, kad je već to kao nešto trebalo zbiljnije da krene, a kao moj učitelj je stvarno tu prepoznao veliki talent i pričao sa mojima, sa roditeljima. Moji su roditelji razvedeni, tata mi živi u Beogradu, ja sam iz Mladenovca i onda smo nekako odlučili, u Mladenovcu u to vreme nije bilo nekih uslova, nije bilo nešto razvijenijih kudova i to. I onda sam ja iz osnovne škole otišla u Lolu. I tamo sam igrala 2 godine. Kao dete, to je bila moja 10. i 11. godina. U Loli sam polagala audiciju pred, kako ide Cvrcino ime? Vladeta Vlahović. Vladeta Vlahović, da, ja ga sad pamtim po tome. Da, audiciju sam imala, znači ja sam u tom trenutku imala 9 godina. I on mi je rekao, dođi vamo ti. Koliko si rekao da imaš godina? Ja kažem, pa 10. Dobro. Ali sam ja već tad imala tu neku visinu i to. I tamo sam igrala u tom nekom dečijem, pa sam vrlo brzo prešla, ja mislim, u taj njihov drugi ili omladinski, kako se to zvali. I to mi je sve bilo tamo nešto strašno i strano i ništa mi se to nije dopalo u Loli. Ne kažem ništa loše za Lolu, nego prosto nekako... To je tvoje viđenje? Jeste, ne, nego sam ja u tom trenutku bila jako mala za te ljude koji su me dočekali, na primjer, u tom nekom omladinskom, ne sećam se, jer su me oni zbog visine i tih nekih potreba kao odmah prebacili, to meni nije odgovaralo i ja rešim to da prestanem. A pošto je bilo glupo da prestanem mojim roditeljima i tako dalje, u Mladenovci dalje se ništa tamo nije nešto razvijalo. Nagovori mene tata da odemo u Krsmanac, jer je tada igrao neki njegov kolega. Znači, me tata je u tom trenutku imao 32 godine. Pa da, 32 godine. I ja kao, ajci, idem sad u taj neki Krsmanac, sad ću, teraju me. E, te prve probe se sećam, jasno kao dan, iako sam bila dete. To je bukvalno ovako kao da sam samo ovako, Alisa u zemlji čuda, samo ovako sam zakoračila. I to je, početak moje, možda jedna od najvećih ljubavi i moje jedne, ogromne ljubavi prema toj kući. I tamo sam, dakle, od neke 12. godine do ovamo 24. bila. Isto sam, brzo prešla treći, drugi, prvi. Kad sam došla u prvi ansambl, imala sam 15 godina
I najmlađa osoba posle mene je imala 27. Znači, to je za mene. A 80% ansambla je bilo godište moje mame. Tako da na te probe me vodio tata. Tatu sam vodila da ide sa mnom u klub, da sedi da priča s njima. Jedva sam pristala da pređem u prvi ansambl, što ću ja tamo, moje društvo je drugo. Mislim, baš mi je to sve bilo teško, tad sećam se. I na prvu turneju sam otišla sa njima u Kinu. Imala sam 16 godina, a oni svi 36 i 38. To je bio taj neki vremenski čep u tom trenutku u Krsmancu, koji se tako nekako sticam okolnosti zadesio, da je bila jako... neću da kažem stara, ali starija ta generacija i ja sa njima zaglavila. I kasnije sam ja nekako propratila raznorazne generacije i 2003. sam otišla u kolo. Tu sam se zadržala u Krsmancu još jednu možda godinu, dve, ali tako nekako više sa strane. I to je to. Dakle, to je neki škola, Lola dve godine, pa jedan Krsmanac i evo me u kolo. Eto, spomenula si Kinu, mislim, nije to ovde Evropa, kao skočili ste do Beča, pa kao vratili se. Da, to je bila moja prva turneja. Ja sam imala 16 godina, bila sam druga godina gimnazije, putovala sam sa nekim izviđačima u osnovnoj školi, i smo tako obilazili po Evropi, išli smo čak i u Veliku Britaniju, ali ta Kina je bila za mene, pritom sa tim nekim odraslim, starim ljudima, šta ću s njima tamo odraslim, oni su mene vukli kao, kućno ljubimče sa sobom, ajde ovde, ajde onda, svi su me nešto pazili, tako, ima ta anegdota, želela sam mu kao dete da imam globus i kupim u Kini globus, ali kupim na pola turneja, kako smo putovali stalno po autobusima, ja sam vukla taj globus sa sobom i naravno izgubila ga. Ja sam dva dana tamo plakala, svi su me tešili, a tadašnji Slavko Antojević Cale kaže, eto zašto nikad nisam htela decu u folkloru, šta će mi dete u prvom ansamblu, jer sam ja plakala tamo, kukala, pravila dramu i tako. Ali ti si bila maloletna. Pa jesam, da. I to su me jedva nešto pustili iz gimnazije, sećam se, kao, gde ćeš ti, šta ćeš ti da radiš? Ne mogu da se setim koja je to tačno godina bila, ali nažalost, mislim nije nažalost, ali mi u Krsmancu u to vreme, dakle, od 2003. pa 12 godina unazad, ja sam imala samo par turneja tamo, jer su bila loša vremena, sankcije i tako dalje, što naravno ni malo nije uticalo na neku našu ljubav, na posećenost probama, na masovnost u tom trenutku i tako dalje. Imali smo te, bilo je tu nekih par turneja, od te Kine na ovamo, onda kada je došao Radojica u Krsmanac, imali smo to za jedno leto, Grčka, Tunis i šta je još bilo? Onda je bila turbo varijanta. Da, da, za jedno leto smo išli na Slovenija, Grčka, Tunis. Za jedno leto na tri turneje i to je onako bio jedan prasak. Tek sam u stvari kasnije s godinama, kad se to malo sleglo, shvatila zapravo koliko su turneje važne za ansambl. Jer mi smo se tu upoznali, igraš ti koncert ovde, onda odeš u klub, svako ode svoj kući, žurka, ali turneja je jedno mesto gde je zapravo, što bi danas rekli, team building. Koliko si ostala u kontaktu sa ekipom tom koja je tada igrala u Krsmancu, recimo pre nego što si otišla iz Krsmanca? Pa kako, jedni su mi kumovi, drugi su mi sestri i braća, mislim... Dosta. Nisam ostala u kontaktu sa puno ljudi, zato što je kolo jedna mašina koja je mene stvarno, malo pre sam je pomenula da nekako, nažalost, pola stvari ne mogu uopšte da se setim, ne mogu da vratim u sećanje raznorazne neke događaje, zbog toga što je kolo pokrilo sve i te brzine i količine, ali sa tim nekim užim brojem ljudi, to su moji, kako da kažem, moja najveća familija u životu iz Krsmanca. Najveća familija mi je iz Krsmanca i naravno ono što sam stekla u nekom ranom detinjstvu i u osnovnoj školi, ta neka baza, i Krsmanac je prosto nešto što mi je dalo familiju. Prvo Andriju, pa onda familiju. Pa to je najvažnije. Dobro, jeste. Dobro, pa da, naravno i Andrija igra u Krsmancu. Da, tamo smo se upoznali, da. Da, ali verovatno dok ste bili u Krsmancu, ste bili ko... Dobro, ne mogu sad da otkrivam sve tajne. Tu su u Krsmancu bile poneke simpatije i to, ali da, dok nismo došli u kolo, dok nismo sad tu malo sabrali i oduzeli, nije tu bilo ništa ozbiljno, zato Radojica je stalno volio da priča, mene da nije bilo, ničeg ne bi bilo, tako da je on nekako osjećao zaslužnim i ne mogu da kažem da nije. Pevala si dosta i van ansambla kolo. Jes, i sad sam to nešto pokušavala, svašta da vratim u sećanje, jer sam znala da će to dođi kao tema. Jesam, pevala sam u Balkanici jedno, dve, tri godine, ali
onako koliko sam mogla da stignem usput, jer to je bilo opet to neko vreme ludo u kolu. U Teoduliji sam nešto kratko pevala, sa njima sam imala jedan taj solistički koncert. Na Radio Beogradu sam bila deo te radionice mladih RTS pevača pokojne Merime Njegomir. To je bilo pre, recimo, 2-3 godine pre njene smrti. Sad ne mogu da vratim u sećanje zbog korone koje su to godine, ali recimo poslednjih 6-7 godina na raznim mestima, sa raznim bendovima. Pevala sam sa Caletom u Gradimiru, sa njegovom grupom, i to mi je onako bila velika čast. Iako su to bili amateri, ja sam sa velikom ljubavlju tamo odlazila. I na raznim, tako nekim, da kažem, događajima, strukturama, raznim nekim privatnim bendovima i tako dalje. Tako da, da, na raznim nekim mestima sam se obrela. Bilo lepih momenata, jel se sećaš nečega posebno, recimo, da ti je bilo onako, ovde još nisam bila, novo iskustvo neko? Ne, sećam se, toga sam se posle sećala dugo, zapravo kad sam shvatila šta me snašlo. To je bilo neke 2006-2007. godine i Cune je pravio koncert u Etnografskom muzeju, svoj solistički koncert zatvorenog tipa za svoje prijatelje i kolege. Za svoju dušu, a? Za svoju dušu, da. Dakle, u tom trenutku sam ja, koliko sam imala, 26-27 godina, nisam baš ni tad tačno bila svesna što se tu dešava. I pošto je Cune tada bio predsjednik upravnog odbora u Kolu, ja sam poslata iz ansambla, ansambla Kolo, da otpavim jednu pesmu kao jedan segment njegovog života. I ja sam tada nastupala sa Oliverom Njegom, sa Cunetom i sa raznim nekim nedostižnim veličinama u tom trenutku i danas za mene, jer Oliver Njego i Cune dovoljno, ne mogu da se setim koji je bio učesnik, i ja sam nastupala sa njima. Iako sam, naravno, sa velikom odgovornošću kao na svakom nastupu pristupila tome, ja sam zapravo tek kasnije shvatila čega sam ja bila deo. I to mi je onako jedna stvar koju se često vratim, jer ljudi uopšte nisu svesni onoga što im se trenutno dešava, tek naročito u mladosti, tek kasnije kad se vrate. Eto, to je bila jedna stvar koja je za mene i dan danas onako wow. Mislim, nekako baš sa ponosom volim da istaknem to, kao, čak ne mogu ni da setim ko je sve to sedeo u publici, a ja znam kad sam izašla da sam ja onako bila kao, ne znam, šta sad, kao, saberi se, tako da, eto, to je jedna stvar koja mi je onako jedna velika zvezda. I, naravno, kulturno-umetničko društvo Dimitrije Koturović. Da, moja nezaobilazna stvarnost. Da, Koturoviću sam vokalni pedagog 10 godina, evo sad sam ušla u 11. Dobro gaziš ti te godine. Dobro gazim, da. To ono kad nisi svesna kako vreme leti, tada zapravo znaš da si na pravom putu. Kao da je bilo juče, a? Da, bukvalno kao da je bilo juče. Ja sam tamo kao, naravno, ja sam Andrijina supruga, on je to vodi već 20 godina. Ja sam to tako posjećivala, gledala, pomagala tu nešto malo šta. Ako me pitaju, pitaju, ako me ne pitaju, ništa. I onda sam ja tu nešto uletela da nešto pripomognem za jedan koncert. Ja sebe stvarno nikad nisam videla kao nekoga ko se bavi pedagoškim radom i ni malo me to nije zanimalo. Ja sam se u taj rad zaljubila uz put zbog njih i zbog tih ljudi sa kojima radim. Inače, nisam se nikada osjećala nešto specijalno udobno u toj ulozi. Uvek sam više volila da budem u polukrugu i da pevam ili sama na sceni nego sa ove strane. Ali nekako je to krenuo. Taj rad je krenuo posle tog koncerta gde sam ja kao pomogla. Pa ajde malo, pa ajde ovo, pa ajde ono. Ja sam otprilike imala viziju kako to treba da zvuči, kako to treba da izgleda. Možda ja to tad u tom trenutku baš njima nisam znala da objasnim šta sam htela, ali sam bila jako striktna i precizna, jer ja, to je Andrija meni često rekao, ti si došla iz velikih sistema. Ti nikad nisi igrala u malom društvu, kao što je nekad bio Koturović, kao što su nekad bila neka... Nisam igrala nikad, recimo, u Mladenovcu, gde su lokalna kulturno-umetnička, ne umanjujem ni malo, ni značaj, ni veličinu, ali prosto jedan krsmanac iznedri jedan sistem i vaspitate na određeni način, Kolo, tek da ne pričam, da gde god ja posle odem, prosto ne znam za manje i neću manje. Tako da, taj neki moj boravak u Krsmancu i rad u Kolu je dosta uticao na to. Ja sam od starta imala visoke kriterijume
I oni su i pre toga imali ozbiljne ljude koji su radili sa njima, Adrijana Jovanović, vokalni pedagog, ona je srednju školu je završila etnomuzikološki taj odsek. I ne znam ko je još tu bio, uglavnom, eto, radimo 10 godina, ja sam beskreno ponosna na njih. Beskreno sam ponosna zato što, možda sam ja njih naučila da pevaju, ali su oni mene svašta nešto još naučili. I ja evo sad naježim se zato što tih nekih interpretacija koje sam ja tamo čula, ne osjećam se nešto posebno ponosno na to, jer tu ima prvo mnogo talentovanih, željnih znanja, pametnih devojaka i momaka. Tih nekih interpretacija koje sam se ja tamo naslušala, nisam imala prilike mnogo da čujem. U kolu je to neki profesionalni rad. Nisu ljudi često motivisani. To, ova deca su čudo jedno. Čudo, stvarno. I meni je stvarno uživanje. To je redak trenutak u mom danu kad ja radim probu da ja ne pogledam na sat. Eto, to nekako vreme mi nekako prođe. I eto, imamo mušku i žensku grupu pevača. U principu su to sve ljudi iz ansambla koji igraju. Imamo i neke pridružene članove koji su onako već par godina uporni u tome, iako nisu igrači. Dolazili ste na naše koncerte. Veliki broj njih ode u kolo posle i tako. Da li su bili pevački koncerti, pevački nastupi posebno ranije, pre nego što u Kuturoviću, pre nego što si ti došla u Kuturoviću? Jesu. Oni su imali jedan koncert u Galeriji Progresa u Knezu. Imali su, mislim da su imali jedno od dva ta koncerta. I da, jedan su možda imali baš u Centru za kulturu Rakovica, možda su imali jedan, dva. Mi sad to praktikujemo svake godine ili svake druge, sad kako se namesti, na godinu ili godinu i po. Uvek u nekim, da kažem, urbanim prostorima koji su kulturnog karaktera u nekom muzeju, i ja uvek gledam da to bude negde u centru grada, da bi bilo dostupno ljudima, da bi bio besplatan ulaz bude, da prosto veliki broj ljudi dođe. I ti koncerti su u tom, da kažem, u toj sekciji tradicionalnog pevanja, neki šlag na torti, iako imamo puno nastupa i tokom godine i tokom igračkih koncerata i tako dalje, i nekako su sve bolji. Imali smo koncert u Narodnom muzeju, Etnografskom muzeju, muzeju u Milošovom konaku. Sigurno sam nešto preskočila. Na Dorćol placu, evo sad smo poslednji koncert imali u Domu vojske i skoro sam o tome pričala da sam se prenerazila, na primjer, koliko je bilo publike. Uopšte to nisam očekivala. Taj marketing uglavnom radim ja i još poneko u Kuturoviću. I tu je, otprilike znam te neke ljude koji se kreću po tim koncertima, koje to zanima, tako dalje. Ja sam bila šokirana prvo koliko je ljudi bilo i da su tu bili neki ljudi za koje apsolutno nisam mogla da pretpostavim iz nekog sveta, potpuno desetog. Tako da Kuturović je prepoznatljiv po tom pevanju, jer je u pitanju stvarno jedna ogromna, obostrana ljubav koja raste. To je za mene jedan veliki put i doprinos mojoj ličnoj karijeri, jer stvarno ja sam mnogo toga naučila uz njih, o mnogim nekim stvarima. Na kraju krajeva i o interpretaciji. Ja im stalno govorim, ja bi najviše volao da stanem s vama da pevam. Ne zato što me mrzi da radim, nego mi se peva sa njim. Ali neću to sebi da dozvolim. Naravno, oni treba da pevaju, ja sam tamo neki pozadinac. Tako da to je nešto što je obeležilo ogroman deo moje karijere. Ali očigledno, ta grupa pevača ne bi bila takva, ne bi oni tako pevali da ti nisi ispred njih i da ti nisi iz njih izvukla ono najbolje njihovo. Pa dobro, da, ja imam taj neki specifičan sistem rada. Sad kad kažem specifičan, sad svašta spada u to, ali jeste, ja imam jednu ogromnu energiju i jednu ogromnu upornost. I ono što sam zacrtala da će da se desi, mora da se desi. Mislim, u kom smislu? U smislu što ja dobro znam njihove kapacitete, ja se puno bavim tim, puno se bavim izborom pesama koje će njima da legne, koja će meni da se sviđa, koju bih ja možda želela da pevam, koja nije već negde izlizana u tom svetu da se otpevala 100 puta, koja će biti relativno nova za publiku i tako dalje, ali pre svega nešto što će njima da se dopadne. Ja sam u početku imala jedan sistem rada gde prosto tu nije bilo
ni mnogo dijaloga, ni mnogo komunikacije, dođem, radim, dobijemo produkt, ne dobijem i tako dalje. E sad sam ja nekako u tom radu, valjda sam i ja sazrela, omekšala i mnogo mi je stalo da se njima nešto dopada. Nema pesme ako vam se ne sviđa. Ja znam koliko sam terala tuk na luk i jajde, jajde, jajde i neće. Prosto neće jer njima nije to leglo, ne dopada im se i tako dalje. Sad sam već možda otišla u kranac, pa ćemo ovo, pa ćemo ono, pa šta ko želi da obuče, pa koju pesmu želimo, pa šta ćemo da pevamo. Sad ja tu već možda malo i preterujem, ali nekako smo prava porodica i ja stvarno osjećam slobodu i osjećam poverenje da ih pitam sve. Jer prosto dugo radimo, oni znaju šta ja hoću i ja znam otprilike šta njima legne i tako. Naravno, pustim ih ja tu hiljadu stvari da se pitaju, ali na kraju bude kako ja kažem. I mora da bude. Znači, rekla sam im, znači, to im kažem svaki put. Ili ćete budete najbolji, ili vas nema. Znači, ne može sad tu nešto između, nešto ovo, nešto ono. Muškarci tu umeju da me zezaju i s njima onako bijem bitku, ali evo, uspešno bijem bitku. Sećam se kad sam došla, da mi je rekao neki tamo ovaj od njih, ma mi smo svako otarili. Rekao, pa dobro, da ćemo sad još da vidimo i to. Naravno, ima tu i tog tajnog začina što sam ja Andrijina supruga, pa ne smeju oni baš mnogo mene da maltretiraju, ali dobro, valjda odavno više nisam Andrijina, samo Andrijina supruga. Mislim. Ali džabe da si ti Andrijina supruga, ne znam koliko, ako ti kvalitetno dobro ne radiš, mislim i da pa nisi dobro, takva osoba. Pa dobro, ja ne znam osoba. Sad da je to kvalitet, ali to je jedna ogromna energija i ja stvarno imam kriterijum, ne može ispod toga. Prosto ne može ispod toga. I veliki rad stoji iza toga. Ja sad možda u posljednje vreme, zato što imamo Diku koji ima 2,5 godine, sad ne mogu da se toliko posvetim, ali ja sam radila pojedinačno, sa solistom, sa pratnjom, sa solistom, sa mladima, sa starima, sa ovim, sa onim, sa iskusnim pevačima, sa klincima. Ogroman rad i ja sam negde uspostavila već možda i sistem da to nekako već ide iz kolena na koleno. Tako da mogla sam sebi da dozvolim malo odmora dok je dete malo, ali vraćam se. Pomenula si Diku. Dimitrije Koturović, Dimitrije... Karaklajić. Da. Ja se toga bukvalno nisam setila dok mi neko nije rekao sa strane. Jer kao Koturović, kot. Ovaj, i tek onda kad je neko rekao, aman, jel mora i dete, kao tako da se zove, ali da, Dika je naš sin od 2,5 godine, kojega onako posmatramo sad, kao da li ćeš ti mali da kreneš našim stopama ili nećeš, ovaj, on za sad... Za sad vidimo da ima ritma, ali nije nešto zainteresovan za muziku specijalno, ali dobro, mali još ima 2,5 godine. Koliko mama Višnja uspeva da uskladi sve te obaveze i da naravno bude najbolja mama Dikina? Pa to je prvi zadatak pre svega. Pa šta znam? Mislim, eto ja imam tu sreću da u Koturoviću radim kod svog supruga. Naravno i ceo tim koji tu stoji još, ali uspem tu da napravimo neki kompromis da i naravno i sa pevačima i tako dalje. U ansamblu Kolo ko te pita radiš. Pevaš, igraš, putuješ. Naravno u Kolu postoji ta neki interni dogovor da se detetove treće godine ne nastupa van Srbije, ne spava, ne gostuje i tako dalje. Tako da teško je to. To je pre svega teško zbog umora, nespavanja, vežbanja. Ono, dete malo ne spaš celu noć, ujutru dođeš na posao, mislim, to... Nije ti ni do čega. To, ja ne znam ko nije to, ali ne moram tebi mnogo da pričam o tome. Ti to znaš mnogo bolje. Tako da, teško je to jako. Mislim da je to, što se tiče tog fizičkog umora, u 20 godina najtežih godinu dana. Znači, kad kreneš da radiš od detetovih godinu dana, još naročito ove žene koje doje i koje dolaze ujutru i vežbaju, te žene su... mlađi od mene po 7, 8 ili 10 godina, njih se očekuje mnogo više nego od mene kad sam se vratila sa tog porodiljskog bolovanja. To je stvarno nešto najteže ono za vreme cele karijere. Naravno, to posle legne i zaboravi se i tako dalje, ali nekako stižemo da uskladimo. Višnja, šta nismo rekli o Višnji? Šta je možda interesantno da se kaže o Višnji? Ko je Višnja? Šta bi ti možda htela nama da kažeš? Pa ne znam sad na koju temu. Sad sam se setila. Nismo spomenuli Karaklaj. Šta je Karaklaj? Pa dobro, to nema mnogo veze sa folklorom. Sve ima veze sa folklorom. Da. Pa, mi smo započeli tu priču, pošto sam ja svašta nešto radila
tako rukama, imala sam tu neku potrebu da nešto, malo, malo i da se opustim i recimo ja kad sam kod kuće pogasim sve televizore, svu muziku, ne mogu više od glasova, od pevanja, od harmonike, danju, noću i prosto ta neka tišina. I uvijek sam nešto radila, recimo pravila sam jedno dve godine dukate za folklor, to smo ovaj, time se bavili, te kad je to krenulo, posle su to moje koleginice razradile sjajno i tako dalje. Svašta sam nešto neke ogrlice. Ovo je na kraju kad je počela korona, kad je ostalo vremena onako za sebe. Onda smo došli na tu ideju i razvili smo Karaklaj. To je onako jedan brend koji se fino razvio. Karaklaj su torbe, rančevi, raznorazni modeli, neseseri za šminku, ove beretke od eko kože i tih materijala. Tako da je to fino krenulo, ljudi iz folklora su jako bili zainteresovani za to jer smo radili personalizovane te torbe sa vezom i torbe su nam stigle, pa ne znam, do Kanade, znači iz Pariza jedan ansambl naručio i ne mogu sve da se setimo dakle, iz Beograda i Srbije mnogi jer smo radili to tako kao neki brend, Kuda pre svega pa onda i naš. I to je tako jedan naš mali privatni biznis koji se razvio porodični, na koji sam isto strašno ponosna, jer je to tako krenulo iz nekog zezanja. Neobavezno. Da, Andrina mama je šnajderka, mi tu živimo isto u kući, ona je tu puno pomogla, nas dve smo to nekako pokrenule. Kasnije se to stvarno razvilo dobro, međutim, vidjet ćemo šta će da bude sad sa tim. Dobro, polako, lagano, bitno da je krenulo. Pa jeste, da, jeste. Malo po malo, ne može sad sve da bude odmah najbolje. Da, ja sad ovako kad saberem, dakle, mi radimo po 3-4 posle i nikad nije manje od 2. Znači, uvek su tu Koliko Turović, pa uvek još neki Kud, pa još neka Tezga, pa još i Karaklaj. Mislim, to je stvarno dosta posla za jedan dan. Od 24 sata. Mnogo obaveza, Višnja. Mnogo. Trošiš se, energija odlazi, a kako tu energiju vraćaš u Višnju? Pa šta znam, to kad imaš malo dete, to isto niko ne pita. Mislim, ta energija nekako ide stalno. Što se tiče posla, ti koncerti su verovatno nešto što, i to je nešto čega sam ja isto kasnije postavila. Jer eto, mi smo imali tu pauzu u koroni, da malo stvari legnu. I to je možda i bilo i potrebno da prosto ljudi malo se saberu sa raznoraznim nekim svojim segmentima života. I tu se zapravo i razvila neka moja velika zahvalnost za sve to u čemu sam se našla. Naravno, tu je i velika zasluga i veliko odricanje, i trud, i rad, i godine. Ali pre svega osjećam tu zahvalnost na koncertima, na tim probama sa mojim pevačima iz Koturovića, to je mesto koje mi vraća energiju. I to je stvarno jedna onako, kako bih rekla, nešto što te potpuno ispije i onda se samo odjednom kao neki bumerang vrati. To je ljubav. To je stvarno ljubav. I te koncerte potpuno drugačije ja doživljavam sad nego pre 10, nego pre 15 i 20 godina. Sa nekom malo onako rasterećenjem, malo ulazim u to sa većom ljubavlju, sa lakšom pripremom i tako dalje. Doduše i sa manje koreografija kako idu godine, ali dobro. Dobro, ali iskustvo je pa tu. Pa jeste, da, jeste, jeste. Je li ima nešto da nismo ispričali, a tiče se Višnje? Pa u principu smo sad tu sve te stvari koje se tiču posla i privatnog, pošto tu kod mene nema mnogo neke velike razlike. Pa ne znam, mislim da smo sve rekli. Ili sviraš neki instrument, pored toga što pevaš, ne, igraš? Ne, ja stalno se nešto onako skromno sklanjam iza toga. Ja nisam završila nikakvu muzičku školu i svaki moj rad je zapravo u pevanju pre svega oslonjen na sluh. I to je nešto što čega sam se prvo u početku stidala i što mi je onako jako smetalo. A sada je to nešto, posle 10 godina rada u Koturoviću i ipak nekih većih uspeha, ipak nešto na što sam ponosna. Jer meni je bilo potrebno mnogo više da nekako sažvaćem ceo taj materijal, da ih naučim bez nota, bez ičega, ali su tu i oni razvili taj svoj sluh do nekih možda većih granica nego inače. Naravno, neophodne su note. Ja znam da čitam note i u ansamblu Kolo čitam note, ali u radu sa pevačima mnogo više volim da se oslonim na taj sluh, jer to je nešto što ih tera da razvijaju, da čuju, da se osjećaju kao grupa, da nisu pojedinac za sebe, da umeju da pomognu nekome kad treba, da stanu nekad iza nekoga i tako dalje. U tom tradicionalnom pevanju
U svetu amatera je to jako teško, zato što to su neki klinci Beograđani koji nisu baš ni sasvim sigurni šta oni tačno tu rade. Meni je jako drago što smo mi njih inficirali tom nekom ljubavlju i što smo tim nekim odnosom na probama se zadržali. Kao ja sad imam grupu od 18 devojaka, to je sad mini hor. Mislim da mogu napraviti tri grupe od toga, ali ja nisam neko ko pravi audicije i ko u startu škartira ljude. Ja svakom dam priliku da dođe, pa uz neki rad vidimo da li može, da li ne može. Ako neko baš totalno ne može, a to se nije do sad desilo, onda se taj sam povuče, ali generalno uvek svako nađe mesto i ja svakom posvetim vreme i, kako da kažem, svakog naučim bar neki minimum. E sad, isto ih tako naučim da ne mogu svi da budu solisti i da nije važno da svi budu solisti, jer solista pevač u tom tradicionalnom pevanju malo bi šta mogu da uradi ako nema dobru pratnju. Neko prosto nema tu snagu da iznese nešto kao ne možda vokalne sposobnosti, nego snagu. I onda prosto ih učim da je jako važno da su oni tim, da su grupa i da se podržavaju. Zna se ko je solista, zna se ko tamo je stub na osnovu koga se kite tonovi i tako dalje. Tako da taj neki rad mi je onako mnogo pomogao i svuda gde sam kasnije odlazila da pevam, taj neki sluh mi je zapravo pomagao da savladam sve to što je bilo ispred mene. Eto. Višnja, mnogo mi je bilo lepo sa tobom danas. Lagano, opušteno, fino. Molim te, evo jedna poruka za kraj ovog našeg prvog razgovora tvoja. Pa nisam se baš na to spremila i meni je isto bilo divno i uvek volim, uvek nekako dođem s tremom, a uvek bude super. Eto, Jesam ti rekla da će biti lagano, fino? Da, ne, uvek stvarno bude tako. A poruka kome? Pa evo, kome ti želiš da pošalješ poruku? Da li onima koji, mladima koji žele da dođu u kolo, da li novim snagama koje tek treba da stanu onako na crtu i da krenu, da uče druge mlade da pevaju, da li mamama novim mladim? Pa dobro, ima tu puno nekih stvari, a to možda bih... Stalno se nešto vraćam na svoje mlađe kolege, jer sam bila u toj koži i znam da im nije lako uopšte u ansamblu kolo i znam da im se puno stvari menja i da smo mi matori, da smo svakakvi i menjaju im se rukovodstva i tako dalje, ali nikako da krene neka njihova zlatna vremena. I eto, moja poruka zapravo bi bila moja želja da se u mom kolu ponovi neko moje zlatno vreme i da traje baš dugo. Dragi naši ljubitelji kulture i tradicije, ovo je bila Višnja Karaklajić. Družimo se mi u narednoj nekoj epizodi sa nekim drugim kolašem i slušamo mnogo interesantne priče. Prijatno i svako dobro vam želim.